Kada je reč o manifestaciji NS Market sa lepim vremenom, ona nas za vikend čeka na Dunavu i to na Ribarskom ostrvu. U subotu i nedelju će svi zainteresovani moći da prošetaju do tamo, a šta nas očekuje od proizvoda i programa proverava naša Ana Mudrinić. Ana, kaži nam ko su izlagači i nagovesti nam malo šta je to pripremljeno. Jovana, evo, sa letom i prvim toplim danima priprema se i NS Market 13. po redu. Ovde na Ribarskom ostrvu biće oko 50 izlagača, a sve ono što su kupci i posetioci navikli da vide, prirodna kozmetika, keramika i mnoge ostale stvari, a o detaljima razgovaramo sa organizatorkom Marijom Srdić. Dobro jutro, Marija. Dobro jutro, hvala što ste došli kod nas da se vidimo i u ovom novom prostoru. Tako je, u novom prostoru i u novom izdanju 13. NS Market priprema se subota i nedelja od 11 časova. Evo šta je u ovom novom izdanju sve pripremljeno. Pre svega, hteli smo da budemo na otvorenom, imajući u vidu sve okolnosti koje su nas našle poslednjih meseci, veliku pauzu koju smo svi koji radimo manifestacije napravili. Odlučili smo se za to da budemo na bezbednom, dakle da budemo na otvorenom prostoru. Naši su se izlagači odlično odazvali i prihvatili ovu ideju da budemo kraj Dunava. Leto je dobra prilika, ovo mesto i čitav Ribarac su omiljena destinacija Novosađana tokom leta i nadamo se da će svima biti prijatno da se ovde sretnemo. Ono što je zanimljivo, da nas ovog puta posećuje mnogo izlagača iz drugih delova Srbije. Dakle, imamo 20 potpuno novih koji nikada nisu nastupali kod nas. Ti si već rekla, ono što je naš zaštitni znak su prirodna kozmetika, čajevi, lekovito bilje, to je ono što uvek imamo, ali pored toga tu je i autentična hrana koja nam stiže sa gazdinstava. Imat ćemo sireve, mesne prerađevine, sa salaša divne ajvare i druge proizvode od povrća, različite vrste ljutih i neljutih soseva. Dakle, vrlo zanimljiva ponuda za sve one koji gastronomiju imaju u svom fokusu. Tu je i tekstil. Moram da kažem da će biti za ženski deo publike puno zanimljivog nakita kakav do sad nismo imali. Tako da mnogo razloga za šetnju, ali tu su i neke dodatne stvari koje mi uvek pripremimo. Tako je, pripremimo radionice za klince. Ovoga puta će u jednom delu našeg prostora, pošto je dovoljno velik, biti jedna mala likovna radionica za sve koji žele da se zabave i da neki svoj rad ili sliku ponesu sa ovog mesta, kao uspomenu na NS Market. Imaćemo odlične muzičare i ovoga puta Živa Smirka, ali oba dana, Unplugged i akustična verzija, tako da se nadam da će i to privući jedan deo publike. Takođe i humanitarna akcija, tu moramo da napomenemo. Ja sam ponela da pokažem. Ovo su varječice, Wooden Craft radionice i svi koji budu hteli da doniraju UNICEF-u Srbija dobit će na poklon po uputstvu koje budemo napravili na toj tezgi i eto prilike da se pomogne UNICEF. Hvala Marija, očekujemo dobar provod zaista i u subotu i u nedelju, a sa nama je i Milana Nikolić, dobro jutro i vama. Dobro jutro. Evo, prvi put se organizuje u ovom prostoru kod vas, Marija, prvi put sa vama sarađuje. Pa jeste, ovo je tamo negde pred uvertira za naše otvaranje. Pošto je 13 naš srećan broj, kako kaže pesma, došlo lepo vreme, pa u skladu, znači ja da spomenem koronu, ćemo praviti to na otvorenom i ne znam, jako mi je drago što će se ljudi tu boraviti, što će biti puno izlagača, znači vezani smo mi kao restoran, vezani smo za sve te proizvođače na neki način, tako da ćemo napraviti lepu saradnju, a s druge strane, s obzirom da se oni bave, da su to poljoprivredna gazdinstva, da su to razni poljoprivredni proizvodi, organska kozmetika i negde je to u skladu sa prirodom i povratku prirodi. Eto, lep povratak prirodi. Hvala na izvanom vremenu. Dakle, čuli ste 13. NS Market za sve ljubitelje, lepo vreme, Dunav blizina, eto, subota i nedelja od 11 časova sve do 21 ćete se družiti sa izlagačima i organizatorima. Studio. Hvala, Ana, zaista to je divan ambijent i sigurno će uživati svi posetioci.